Może. Może. Jeszcze, Aj, jeszcze raz. Cielo gore, a baba se češlja, 3-2, radi bajč, kako ti je? E, to na YouTube! Bez gaća, kupanje bez gaća. Za cigare, ono maja, vidi. Čekaj, da vidimo malo, da snimimo mi naše alatlike. A i ovaj da imamo ovog ribolovca dole. Osmeh, druže! Ribu lovi! Ajde u vatljenog soma! E, tu možeš jedino da, da uvaciš soma ako baciš ovam u viru. Ajmo, još se nisam prekinulo ništa, snimamo još. Ajmo. Ajmo. Ufačen si. Čekaj ovog malog što se smeje. Juljko, ajde ti jednu, ajde jedan bolji skok. Ovo malo bi bio loš. Popravni, malo ne od ozgo, rade, sa onog strane. Bolje ti je. Znači, spraviš noge, rekli smo. Rade, rade, rade.